Stvarno je beba nova mama. Ljubitelji šoa nikad nije kasno, iznenadili su se kada su na sceni videli Ljiljanu Marković, majku čuvenog Bebana iz serije Porodično blago. Nekada simpatični klinac, danas ozbiljan momak koji krupno korača ka svetskoj slavi, ponosni je frontman grupe Airie FM. Tokom glumačke, a kasnije muzičke karijere, Ljiljana mu je bila velika podrška, a danas je upravo o njoj. A kako Ljiljana reaguje na njegovu muziku i šta joj je sin Vukašin zamerio tokom nastupa, saznajte u nastavku. Za razliku od dragih gledalaca, znam koliko ona to može bolje. Iskreno. I rekao sam joj da ukoliko prođe, a verovao sam da će da prođe, da prosto, pošto je zapostavila malo, krene da vežba. Ne mogu baš da budem 100% objektivan, ja volim kako se ona ponaša na sceni. Ona je onako prilično stara škola na tu temu i to je uvek onako jako odmereno, lepo, ukusno. Tako da meni bilo, ja sam uživao, dugo je nisam gledao kako peva i bilo mi je jako lepo. Ljiljana je otkrila da iako peva narodnu muziku, sa velikim zadovoljstvom sluša Vukašinove pesme. Ja uživam u njegovoj muzici. U našoj kući se sluša trombon već nekih 15 godina, regije, svi đuskamo, svi pevamo. A njegova omiljena pesma mi je Putevi. Putevi, oni stoje večno. Ona ističe da danas pružaju podršku jedan drugom, ali da joj nije bilo lako kada je Vukašin dostigao ogromnu popularnost ulogom Bebana u Porodičnom blagu. Meni je bilo bitno da se on sa tom popularnosti nosi kako treba, da to nema uticaja na naš porodični život, na njegov lični život, na njegovo školovanje. Mi smo imali 1000 puta situacije da ne možemo nigde zajedno da odemo, on kaže evo ne mogu da jedem, svi gledaju kako srčem, kako jedem, ne znam. Mene kad vide, pa nas negde u novinama zajedno vide, kaže eno je Bebanova mama i tako. Bilo je toga puno. Kaže da je od malena muzika bila deo nje, a da je ljubav prema muzici prenela i na svog sina. Zato je danas u njihovom domu uvek veselo. Kod mene inače je dolazio ceo Đerdan sa kompletnim orkestrom, znači bubnjeve smo instalirali i sve. I onda deca iz komšiluka kažu, još malo da ostanemo napolju, svi su ih po terasi i prozora. Evo kod tetka Ljilje došli trubači. Znači, kad Vukašin svira trombon, to je isto, Katarina i njeno društvo se skupe tu i to je jedan srećan život.